Večeras je Milan Milošević ušao u Belu kuću i započeo emisiju Pitanja gledalaca. Milan je ovaj put pročitao pitanje za Vladimira Tomovića. Ok, sad si sa Minom 1-1. Ona ispala, bila je top. Očekuješ li Mini napad? Jer ona ne voli da gubi. Pročitao je Milan. Mina je rekla da smo 1-1. Ona zna sa kim ima posla. Ja znam sa kim imam. Ako ona želi, možemo. Ona je rekla da idemo u produžetke. Rekao je Tomović. On je svestan sa kim je ušao u igru. Rekla je Mina. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.